i došla sam da pregledam bazen, da vidim, zapravo da pogledam da li bazen ispunjava uslove po FINA propozicijama za opremu bazena. Ono što smo videli može, znači da li ima okretište, da li ima, u ovom momentu nije postavljeno, ali će biti postavljeno. Onda sve ostalo šta treba, kakvi su startni blokovi, staze i ostalo što zahtevaju FINA pravila. I vidim ovo kao jedan budući veliki plivački centar gde ćemo moći da održavamo i kampove i zimske pripreme, jer je tu blizu Stara planina, da ne moramo više da idemo u inostranstvo, da kažem, tu smo u Pirotu.